Sebični džin. Svako popodne kada su se vraćala iz škole, deca su se igrala u džinovoj bašti. Bila je to velika ljupka bašta sa mekom zelenom travom. Tu i tamo na travi bilo je prekrasnog cveća, nalik zvezdama, i bilo je 12 stabala breskve, koja su u proleće bila okićena nežnim, ružičastim i bisernim cvetovima, a u jesen donosile bogate plodove. Ptice su sedele na drveću i pevale tako slatko da su deca često prestajala sa igrom da bi ih slušala. "Kako smo srećni ovde!" uzvikivali su. Jednoga dana džin se vratio. 7 godina je proveo u poseti svom prijatelju Nemani iz Cornwalla. Posle 7 godina ispričao je sve što je imao da kaže, jer nije bio vičan razgovoru, pa je odlučio da se vrati u svoj zamak. Kada je stigao, ugledao je decu kako se igraju u vrtu. "Šta radite ovde?" povika hrapavim glasom i deca se razbežaše. "Moj vrt pripada samo meni," reče džin. "Svako to zna i nikome neću dopustiti da se u njemu igra osim mene samoga." Tako izgradi visok zid oko celog vrta i stavi tablu na kojoj je pisalo: "Nepozvanima pristup zabranjen." Bio je to veoma sebičan džin. Sirota deca više nisu imala gde da se igraju. Pokušavala su da se igraju na putu, ali je on bio veoma prašnjav i pun kamenja, pa ga nisu volela. Posle časova obično bi šetali oko visokog zida i pričali o divnom vrtu unutra. "Kako smo bili srećni tamo," govorili su. Onda je stiglo proleće i cela zemlja bila je u cvatu, puna ptičica. Samo je u vrtu sebičnog džina još uvek bila zima. Ptice se nisu trudile da pevaju, jer nije bilo dece, a drveće je zaboravilo da procveta. Jednom prelep cvet podiže svoju glavu iz trave, ali kada ugleda tablu, tako se rastuži zbog dece da ponovo skliznu u zemlju. Jedino su sneg i mraz bili zadovoljni. "Proleće je zaboravilo na ovu baštu," uzvikivali su. "Zato ćemo ovde živeti preko cele godine." Sneg je pokrio travu svojim belim ogrtačem, a mraz je sve drveće obojio srebrom. Onda su pozvali severni vetar da bude sa njima. I severni vetar dođe. Obavijen krznom, po ceo dan je grmeo po vrtu i oduvao sve poklopce na dimnjacima. "Ovo mesto je baš očaravajuće," reče. "Moramo zamoliti grad da nas poseti." I tako dođe i grad. Svakoga dana je po 3 sata udarao po krovovima, dok nije polomio većinu crepova, a zatim je trčao i trčao oko vrata najbrže što može. Bio je obučen u sivo odelo, a dah mu je bio kao led. "Ne razumem zašto proleće toliko kasni," reče sebični džin dok je sedeo pored prozora i gledao svoj hladni beli vrt. "Nadam se da će se vreme promeniti." Ali proleće nikada nije došlo, ni leto. Jesen je donela zlatne plodove u svaku baštu, ali ništa nije dala vrtu sebičnog džina. "Suviše je sebičan," reče jesen. I tako je u vrtu stalno bila zima, a severni vetar, grad, mraz i sneg plesali su kroz drveće. Jednog jutra džin je još ležao budan u krevetu kada začu neku ljupku pesmu. Tako je slatko zvučala da pomisli da to prolaze kraljevi muzičari. Bila je to zapravo jedna mala konopljarka koja je pevala pored njegovog prozora. Ali džin tako dugo nije čuo ni jednu pticu da peva u njegovom vrtu, da mu se učini kao najlepša muzika na svetu. Tada grad prestade da igra iznad njegove glave, severni vetar prestade da grmi i do njega dopre prekrasan miris kroz otvoren prozor. "Verujem da je proleće najzad došlo," reče džin, pa iskoči iz kreveta da pogleda napolje. Šta je ugledao?
video je najlepši prizor. Deca su se uvukla kroz malu rupu na zidu i sedela na granama drveća. Na svakom drvetu bilo je po jedno dete. Drveće je bilo toliko srećno što su se deca najzad vratila da se prekrilo cvetovima obogativši nežno dečije glavice. Ptice su letele i oduševljeno čavrljale, a cveće je virilo iznad trave smejući se. Bio je to divan prizor. Samo u jednom uglu još uvek je bila zima. Taj ugao bio je najudaljeniji u vrtu i u njemu je stajao mali dečak. Bio je toliko malen da nije mogao da se popne na drvo. Lutao je oko njega gorko plačući. Jadno drvo bilo je još uvek prekriveno mrazem i snegom, a severni vetar je još uvek duvao i grmeo iznad njega. Popni se, mali dečače, reče drvo, pa povi svoje grane najnežnije što može. Ali je dečak bio previše malen. Dok je posmatrao prizor, džinovljevo srce je omekšalo. Kako sam bio sebičan, reče. Sada znam zašto proleće ne želi da dođe ovamo. Stavit ću ovog malenog dečaka na vrh drveta, a onda ću srušiti zid i moj vrt će zauvek biti dečije igralište. Bilo mu je zaista žao zbog onoga što je uradio. Tako je polako sišao, tiho otvorio ulazna vrata i izašao u baštu. Ali kada su ga deca ugledala, tako su se strašno uplašila da odmah svi pobegoše i vrtom ponovo zavlada zima. Samo mali dečak nije potrčao, jer su mu oči bile toliko pune suza da nije video da džin dolazi. Džin se polako prikrade iza njega, uze ga nežno u ruku i pope ga na drvo. Drvo je odmah procvetalo, a ptice dođoše i počeše da pevaju, a mali dečak ispruži ruke, zagrli džina oko vrata i poljubi ga. Kada su druga deca vidjela da džin više nije zao, dotrčaše natrag, a sa njima stiže i proleće. Dečice, ovo je sada vaša bašta, reče džin, uze veliku sekiru i sruši zid. U 12 sati, kada su ljudi išli na pijacu, ugledaše kako se džin igra sa decom u najlepšoj bašti koju su ikada vidjeli. Celoga dana su se igrali, a uveče dođoše do džina da se pozdrave. Ali gde je vaš mali drug, reče on. Onaj dečak koga sam popeo na drvo. Njega je džin najviše voleo, jer ga je dečak poljubio. Ne znamo, odgovoriše deca. Otišao je. Morate mu reći da svakako dođe ovamo sutra, reče džin. Ali deca odgovoriše da ne znaju gdje on živi i da ga nikada pre toga nisu sreli. I džin je bio veoma tužan. Svako posle podne, posle škole, deca su dolazila i igrala se sa džinom. Ali se mali dečak koga je džin voleo više nije mogao vidjeti. Džin je bio veoma ljubazan prema svoj deci, pa ipak patio je za svojim malim prijateljem i često govorio o njemu. Kako bih voleo da ga vidim, govorio bi često. Prošle su godine i džin je ostario i zanemoćao. Više nije mogao da se igra sa decom, pa je sedeo u ogromnoj fotelji, gledao decu kako se igraju i divio se svojoj bašti. Imam mnogo divnog cveća, rekao je. Ali deca su najlepše cveće koje postoji. Jednog jutra, dok se oblačio, pogledao je kroz prozor. Više nije mrzeo zimu, jer je znao da to samo proleće spava, a cveće se odmara. Iznenada protrlja oči u čudu. Gledao je i gledao. Bio je to čudesan prizor. Drvo u najudaljenijem uglu bašte bilo je celo prekriveno ljupkim belim cvetovima. Grane su mu bile zelene, a na njima je visilo srebrno voće. Ispod njega stajao je dečak koga je voleo. Džin radosno potrčan iz stepenice i ulete u vrt. Požurio je kroz travu i stigao do dečaka, a kada je prišao sasvim blizu, lice mu se zarumenelo od besa i reče.
ko se usudio da te povredi? Na dlanovima dečaka bile su rane od uboda dva eksera. Mala stopala su imala iste rane. Ko se usudio da te povredi? Povika džin. Reci mi, isukaću svoj veliki mač i poseći ću ga. Ne, odgovori dečak. Ovo su rane ljubavi. Ko si ti? Reče džin. Oseti neobično strahopoštovanje i kleknu ispred malenog. Dete se osmehnu na džina, pa mu reče: jednom si mi dozvolio da se igram u tvojoj bašti. Danas ćeš poći sa mnom u moj rajski vrt. Tog popodneva, kada su deca utrčala u dvorište, nađoše mrtvog džina kako prekriven belim cvetovima leži pod drvetom.